Dobar dan, Košava danas jača nego juče. Dok čekamo da stane, bilo bi dobro da znamo šta treba da radimo mi, a šta komunalci. Naša Sunčica Maksimović je na mestu na kome sigurno najjače duva vetar u Beogradu. Sunčice, kolika je jačina vetra na krovu Beograđanke i da li je Košava već napravila neku štetu? Košava u Beogradu u ovom trenutku duva brzinom od 18 metara u sekundi, to je oko 65 km na čas. To je da uporedimo više od maksimalne dozvoljene brzine za automobile u naseljenom mestu. Tako je na zemlji. Ovde na 101. metru na krovu Beograđanke udari vetra, kažu nam meteorolozi, mogu biti i 3 puta jači. Ja u ovom trenutku imam osjećaj kao da će vetar bukvalno da me odnese. Na snazi u Beogradu je danas žuti meteo alarm. Meteorolozi su izdali upozorenje da je moguća šteta na pokretnim, nepokretnim objektima, da je moguće da po koji crep odleti sa krova, kao i da se odlome slabije grane. Zato je svakako savjet za sve sugrađane, sve što imaju sa svojih krovova, da sklone sa terasa sve ono što može da odleti, a to ujedno znači upozorenje za nadležne komunalne službe koje bi morale da budu u pripravnosti. Kako saznajemo, veći broj dežurnih ekipa danas je u svim gradskim komunalnim službama zbog ove jake košave koja duva u Beogradu. Zbog jakog vetra danas je Javalski toranj bio zatvoren na oko pola sata od 15 časova. Kako saznajemo, svaki put kada su udari vetra u Beogradu jači od 15 metara u sekundi, Javalski toranj se zatvara. Republički hidrometeorološki zavod takođe je saopštio da, naročito na kranovima, kako smo saznali, svi oni koji rade na visinama, naročito na, evo, ja bukvalno samo što ne odletim s ovog krova, dakle, nije lako ni ljudima koji su na kranovima, ukoliko je vetar, da, zaista je teško i govoriti pri ovako jakom vetru, dakle, ukoliko je vetar preko 80 km na čas, kranovi ne bi smeli da rade, a ukoliko nose materijale poput oplate, morali bi da prestanu sa radom pri 40 km na čas. Košava u Beogradu sve do nedelje, kada će od nedelje uveče biti u slabljenju. Slađo! Hvala ti, Sunčice. Molim te da se odmah spustite odatle, da se sačuvate. Vidimo se još do kraja emisije. Evo šta još gledate između ostalog u Beogradskoj hronici. Skoro polovina testiranih plastičnih igračaka sadrži opasne supstance, pokazalo je poslednje istraživanje. Da li ćemo se vratiti drvenim igračkama i krpenim loptama? Zašto pojedine građevinske firme češće učestvuju na tenderima za rušenje nego na tenderima za gradnju? Kad je pozorište putujuće, kako se razumeju publika i glumci? Ivan Mihajlović je gost hronike. A gradilište Beograda na vodi obišao je predsednik Aleksandar Vučić zajedno sa ministrom finansija Sinišom Malim i gradonačelnikom Beograda Zoranom Radojičićem. Obilazeći radove na projektu Beograd na vodi, predsednik Aleksandar Vučić je rekao da je to najveće gradilište u ovom delu Evrope i da će svi projekti koji se realizuju doprineti ukupnom razvoju. Prema njegovim rečima, budžet Beograda je veći za više od 300 miliona evra nego pre 5 godina, a deficit je manji. Vučić je ukazao i na značaj izgradnje metroa, jer, kako kaže, građani imaju veći standard, što zahteva i bolju infrastrukturu. Kada govorite o velikim gužvama, da je reč o tome da mi svake godine imamo oko 35.000 novih automobila. Dakle, svake godine mi imamo novih 35.000 automobila, viši je standard ljudima. Plata u Beogradu prosečna je sada preko 600 evra, ja mislim. Preko 600 evra je prosečna plata u Beogradu, dramatično veća nego u siromašnim krajevima naše zemlje. I zato je strahovito važno da u skladu sa tim standardom gradimo i pravimo istovremeno infrastrukturu koja to može da prihvati. Predsednik Vučić je podsjetio da će se graditi i novi most na Savi, u koji će biti uloženo 70 miliona evra, a preko njega će prelaziti i pešaci, i biciklisti, i metro, i sa gondolom će činiti jedan lanac do Beogradskog ušća. Iz godine u godinu glavni grad posećuje sve više turista. Danas je taj broj 2 puta veći nego 2012. Oni donose novac Beogradu, a naročito građevinskom sektoru. Predsednik Vučić je naglasio da mora da se radi na uređenju fasada i urbanizacije
revitalizaciji prigradskih naselja na projektima vodosnabdevanja, a cilj je da se Beograd po brojevima približi Budimpešti. A poslednje istraživanje Alhema, udruženja koje okuplja stručnjake sa višegodišnjim iskustvom u oblasti bezopasnog upravljanja hemikalijama, pokazalo je da u nekim igračkama ima 300 puta više ptala nego što je dozvoljeno. Kako to sve izgleda u prodavnicama igračaka, proverava danas naša ekipa. Ptalati omekšavaju plastiku od koje se izrađuju igračke, a u većim dozama od dozvoljenih negativno utiču na plodnost. Za neke je dokazano da dovode do poremećaja endokrinog sistema. Vidim da ste kupili igračku. O čemu ste vodili računa kada ste kupovali? Pa gledam da bude kvalitetna. Sad ne mogu ja toliko dobro da procenim kvalitet, ali tu su prodavci da mi pomognu oko toga. I gledam deklaraciju obavezno zbog igračaka koje dolazi iz Kine, a njih je veliki broj na našem tržištu i zbog one, ne znam, bilo je pre par godina da su te neke kineske igračke i njihove boje kojima su bojene toksične. Ali evo sad je rađeno jedno istraživanje gde su nekvalitetne igračke od loše plastike pronađene i u nekim brendiranim prodavnicama. Da li i kad kupujete u tim velikim prodavnicama ipak pogledate od čega su napravljene? Da, uglavnom deklaraciju, je li tako? Pogledam. Novi zakon o zdravstvenoj zaštiti koji se odnosi i na predmete opšte upotrebe usklađen je sa propisima Evropske unije. Alternativa za bezbednije hemikalije analizirala je i deklaracije. Po kriterijumima iz novog zakona i pokazalo se da svega 30% analiziranih igračaka ispunjava propisane uslove. Prilikom uvoza de robe, to jest sanitarna inspekcija uzima neke uzorke, ispituje ih i šalje nama njihovo mišljenje kao i predlog deklaracije koji mi svakako poštujemo i koristimo to kao deklaraciju. Deklaracija na kutijama sa igračkama je inače sitno ispisana, a za sastav piše samo plastična masa. Što se tiče roditelja, oni se uglavnom raspituju kad su u pitanju flašice, cucle, varalice. U obdaništima igračke nabavljaju uglavnom od velikih dobavljača. Koji moraju da poštuju sve standarde, znači to je čitava serija standarda o bezbednosti igračaka koja je kontrolisana od zavoda i ti sertifikati moraju postojati. Znači nije u našoj nadležnosti da ih kontrolišemo, ali se oslanjamo na kontrolisane kuće koje nam prodaju igračke. Vi možete da dobijete te sertifikate? Možemo ako tražimo, da. Iz Ministarstva zdravlja su nam odgovorili da su kontrolisali 51 uzorak i u 35 pronašli povećanu količinu ftalata. Uvoznicima su uputili dopis da povuku iz prodaje robu za koju se sumnja da je zdravstveno neispravna. U saopštenju se navodi da je inspekcija uništila 2882 igračke i da će u narednom periodu pojačati kontrolu. Čak 7 od 15 testiranih plastičnih igračaka sadrži opasne supstance ftalate. To je pokazalo istraživanje. Gošća je Hronike danas, Jelena Milić, doktor biohemijskih nauka iz Alhema. Dobar dan. Dobar dan. Umeđu vremenu se oglasilo Ministarstvo zdravlja. Čuli smo da je nekoliko hiljada igračaka uništeno. Kako neko ko je laik može da zna da je neka igračka opasna po zdravlje? Pa teško. Treba da se informiše i treba da gleda etikete proizvoda i treba malo da kažemo da opipa tu igračku. Čekajte, ali na etiketama proizvoda nikada nije jasno do kraja sve objašnjeno. Da, je li tako? Da, na etiketi proizvoda nikada nećete naći, na primjer, da li sadrži ili ne sadrži ftalate, ali naše istraživanje je pokazalo igračke koje smo mi kupili, to je bilo 15 predmeta, sve ukupno smo kupili i testirali laboratorijski. Jeste nasumično birali predmete? Nasumično, ali od plastike. Dobro. Znači nismo birali platnene drvene igračke, nego samo od plastike. Dobro. I kada smo upoređivali rezultate i upoređivali deklaraciju proizvoda, došli smo do zaključka da u stvari proizvodi koji su negativni, koji ne sadrže ftalate, uglavnom imaju jako detaljnu deklaraciju. Ima tačno napisano i ko je proizvođač, i ko je uvoznik, i koja je robna marka igračke. Tako da to bi bilo neko, da kažem, savjet iz Alhema da se pročita dobro deklaracija i ako postoje ti podaci da je veća verovatnoća da je ta igračka bezbedna. Ali nikad ne možemo znati do trenutka dok ne testujemo. Naravno, ali znate što vi sada govorite? Krenete da kupite igračku, da obradujete dete. Vi zapravo trebate gotovo da uradite jedan naučni rad da biste znali da li je to ispravno ili nije ispravno i ne možemo se baš tako ponašati. Da li je ftalat u svakoj meri štetan?
I kako uopšte prelazi na telo deteta? Da li je potrebno da ga dete drži non stop u ruci, odnosno tu igračku? Da. Šta se dešava? Ftalati su ovako, ftalati su grupa jedinjenja, to nije jedno jedinjenje, to je čitava grupa jedinjenja koja se koristi u PVC plastici zato što omekšava tu plastiku. To je ona plastika sa onim reciklažnom oznakom 3, to je onaj trougao sa onim strelicama. Čekajte, je li to podrazumeva sad da me niko ne shvati pogrešno? One patkice, ono što se ubacuje u kadu, pa onda ono što bebe stavljaju u usta vrlo često i tako dalje. Je li to to? Da, to može se držati ftalate. Ne može da znači da se drži, ali može se držati ftalate. Zato što postoji drugi omekšivači plastike koji su bezopasni, ali postoji ftalati koji su opasni. Ne samo što su opasni, oni su i zabranjeni za korišćenje u dečjim igračkama. I zbog toga je Arhim baš testirao ftalate, zato što mi tu imamo, da kažemo, u okviru propisa jasnu situaciju. Postoji jasna zabrana, nije dozvoljeno da se oni nalaze u igračkama i predmetima za decu u koncentracijama koje su veće od 0,1%. Tako da, u odnosu na to... Vi ste došli do toga da je bilo više od 0,1%, ili tako? Jeste, za 7 igračaka je bilo više od 15 testiranih. Umeđu vremenu su one uništene. Mi ne znamo što se desilo. Dobro, stiglo je saopštenje Ministarstva zdravlja. Ono što bi trebalo da se uradi, mi smo to prijavili Ministarstvu zdravlja u januaru mesecu, zvanično kao Arhim smo prijavili, kao Arhim nismo dobili odgovor šta je urađeno po toj našoj prijavi. Ali ono što bi trebalo da bude urađeno jeste da kada inspekcija pronađe tako neki proizvod na tržištu, da se uradi takozvani opoziv od potrošača. To znači da se javno objavi koja je to igračka, zato što oni tačno znaju koje su, da bi potrošači koji su kupili tu igračku i koju možda već imaju u svojoj dečjoj sobi, mogli da je povuku i imaju pravo da je vrate u prodavnicu i da im se refundira trošak. Je li se to dogodilo nekada? Kod nas je dogodilo. Jeste? Jeste, kod nas je dogodilo. Ovo nije prva kampanja koju radi Arhim. Mi se bavimo bezbednim upravljanjem hemikalijama, ne samo u igračkama. Gde još ima ftalata? Ima ih dosta u plastici najviše. Znači, zato što služe za omekšavanje plastike, s tim što u predmetima koji nisu za decu, da kažem u predmetima opšte upotrebe, oni nisu zabranjeni. I trenutno je veliki pritisak na, da kažem, na Evropsku komisiju i na njihove donosioce odluka da se na nivou Evrope zabrani, na nivou Evropske unije, da se zabrane ftalati u svim potrošačkim proizvodima. Zato što mi sada, na primjer, imate situaciju da vi u kući, znači, dete se igra sa igračkama, ali dete se igra i sa drugim stvarima, nije ograničeno samo na igračke. Samo na igračke, da, da. A koliko se razlikuju naši standardi u odnosu na svetske ili evropske? Pa mi smo pre 2 dana, čini mi se, u okviru onog seta zakona o zdravstvu usvojili napokon i taj zakon o predmetima opšte upotrebe u okviru koga su bile igračke, tako da on stupa na snagu 8 dana od objavljivanja u službenom glasniku, znači to je verovatno sledeća nedelja, pretpostavljam. Tako da smo se sa tim zakonom donekle približili. A to znači šta u praksi? To znači da taj zakon sada daje podlogu da se donesu podzakonski akti koji će usvojiti evropske anekse koji mnogo preciznije propisuju koje hemikalije mogu ili ne mogu da se pronađu u igračkama, odnosno koje će biti zabranjene. U odnosu na taj zakon koji je sada donet, taj zakon propisuje 18 meseci da se donesu podzakonski akti, tako da se mi nadamo da će Ministarstvo zdravlja doneti i te podzakonske akte, tako da će moći u potpunosti da se usaglasi, da kažem, sa propisima Evropske unije. Šta je vaš savjet? To je ono pitanje s početka. Se vraćamo na drvene igračke i krpane lopte. Kako igračke da se kupuju deci? Samo treba obratiti pažnju. Moje iskreno mišljenje je da kada imamo tu prednost da živimo u 21. veku, da treba i da iskoristimo, da ne trebamo da se vraćamo na staro, samo treba da budemo malo obazriviji. I što se tiče ovog istraživanja igračka plačka, mi smo napravili preporuke. Ceo naš izveštaj može da se pronađe na našoj web stranici gde možete naći tačno koje su slike igračaka, koje su pozitivne, koje su koncentracije, gde su kupljene, kod kojih proizvođača. Ali pored toga smo dali preporuke između ostalog i za potrošače. Prva preporuka jeste da se izbjegavaju... Je li skupa igračka i bezbedna igračka? Šta, da li je? Skupa igračka, bezbedna igračka. Ne mora da znači. E, dobro. Da znamo. Hvala vam što ste bili s nama. Hvala na pozivu.
Procenjeno je da je celokupna imovina Laste vredi između 17 i 23 miliona evra. Iako menadžment, kako nezvanično saznaje Beogradska hronika, smatra da kompanija više vredi, nije se javno izjašnjavao. A na Ministarstvu privrede je da raspiše poziv za prodaju. Šta očekuje oko 2000 radnika? Super je. Za sad je super. Ranije nije bilo, ali sad... Odlično. Sve u redu. Zime je toplo, znači ima klima, leti. Osećaju blagodet od novih udobnih autobusa. Opet putnici u prigradskom prevozu veruju Lasti. Vozači na međunarodnim linijama sigurno više pamte dugo zlatno doba od ukupno 72 godine postojanja. Leka Ranko za 34 godine prevalio je 6 miliona kilometara. Što je duži od to je i vozio i kaže samo dva puta je ostao na putu. Imamo mi vrlo veliki ugled uopšte u Evropi, kod strani vozača, ne kod ovi naši, od ove bivše Jugoslavije. Znači, čak i kod policije kad vide Lasta, znaju da je to gigant. E sad... Zadržava Lasta gro linije na prostorima bivše države kao i za mnoge evropske gradove i opstali su u surovoj konkurenciji privatnih drumskih prevoznika, ali jeftinih aviokompanija koji su joj polascima u istom terminu baš otimali putnike. Nadvila se po drugi put senka prodaje. Koliko znam iz priča od kolega koji rade u privatnom sektoru da nije to baš... Da nije to baš to. Misle, će se više raditi ili... Lasta je nešto specifično. I za vozače, i za putnike, i za sve. Lasta je Lasta. Ste razmišljali možda da odete? Pa, trenutno ne. Sad. Vidjet ćemo. Zašto mislite da će biti ovde novca i pa, ja mislim da će biti bolje. Nemamo manjeg vozača. Ono što je karakteristično to je da je velika izmena vozača, znači stalno nam dolaze novi vozači, neki vozači odlaze. Tvrdi Predrag Lukić, šef saobraćaja. Neki mediji su objavili informaciju da je izabrana konsultantska kuća za dva meseca procenila celokupnu imovinu od 17 do 23 miliona evra. Iako menadžment to nije javno komentarisao, prisutno je nezadovoljstvo. Smatraju da nije procenjena vrednost brenda na tržištu, iako i zato postoje parametri. Najvažniji adut je desetogodišnji ugovor sa gradom u prigradskom prevozu. To je siguran i dobro plaćen posao, a istekle su samo 3 godine i firma se tome maksimalno posvetila. Pa mi smo na nivou zadnjih godinu i po dana nabavili nekih preko 110 vozila i od toga 90% tih vozila su u prigradskom saobraćaju. Odlučit će svakako Ministarstvo privrede koje sada može objaviti poziv na prodaju ili neki model privatizacije. 77% kapitala je u rukama fondova i nekih lokalnih zajednica, a taj poziv bi mogao da pokrene reakciju kupaca, što su i prve reakcije u resornom ministarstvu. Bilo je mnogo previranja koje su joj sklapala krila, ali nisu skresala. Dodatno ulaganje bi omogućilo opet širok zamah, suština je, iako zvuči pesnički. Tradicionalno, petak je dan saobraćajnih gužvi. Sunčica, kako izgleda ovaj? Da li je zatvaranje centra grada dodatno zakomplikovalo situaciju? Gužve i ovog petka u našem glavnom gradu, kako saznajem upravi saobraćajne policije, najveći broj vozila u ovom trenutku je na autoputu kroz Beograd u smeru ka Nišu. Tamo se formirala dugačka kolona vozila, duga je oko 7 km, proteže se od Geneks kule pa sve do isključenja sa Dušanovca. Ovde u centralnim gradskim ulicama, ulici Kneza Miloša, gde se mi trenutno nalazimo, nema veće gužve, prolazi se bez većih problema, ali gužva je, kako saznajemo, i na ostalim mostovima u našem glavnom gradu, na Brankovom i Pančevačkom mostu u smeru ka centru grada su u ovom trenutku veće gužve. Tokom današnjih dana dogodilo se oko 45 saobraćajnih nezgoda bez teže povređeni, kažu upravi saobraćajne policije. Svakako apel na sve vozače da budu pažljivi i oprezni u saobraćaju. U nedelju, zbog montiranja krana u Takovskoj ulici, trolejbus na liniji 40 neće saobraćati. Umesto njega voziće autobuska linija takođe na broju 40. Košava i dalje duva u Beogradu ovde na zemlji pri brzini od oko 65 km na sat. Slađo. Hvala ti, Sunčice. Rušenje bespravno izgrađenih objekata u Beogradu postaje unosan posao. Pa pojedine firme češće učestvuju na tenderima za rušenje nego za gradnju.
U Beogradu se godišnje sruši desetak velikih objekata, a ovih dana bagiri su na mestu poslovne zgrade nekadašnjeg giganta Betex u Zemunu. Rušenjem se, a taj posao je poslednjih godina u ekspanziji, naročito u okviru priprema za izgradnju velikih stambeno-poslovnih kompleksa, bavi nekoliko specijalizovanih firmi, kao što su Elita Kop i City Road Group. Ova posljednja je pre Betexa srušila zgradu nekadašnjeg saveznog MUP-a i nemačke ambasade. Za uklanjanje velikih objekata potrebni su meseci i posebna mehanizacija. Prisustvujemo rušenju jednog poslovnog objekta, bruto kvadrature 8000 kvadrata, visine oko 23 metra. Rušenje se vrši pomoću hidrauličnih bagera sa produženim rukama od dohvata do 28 metara, na koji mogu da se montiraju hidraulične čekice i hidraulične makaze. Kolika je procena da bi odavde materijala trebalo da se odveze? Pa teško je proceniti sad. Mogu reći da nekih oko 5000 kubika. Rušenje je složen posao, naročito kada se radi o gusto naseljenim delovima grada. Rušenje bi trebalo po planu nekom da bude obavljeno za 3 meseca. Možda smo mi do sada srušili oko 50.000 kvadrata, primera radi. Ali i sami ti rokovi, malo pre što ste postavili pitanje, nisu baš toliko fiksni, jer na prvom mestu je bezbednost. Znači, normalno gledamo, držimo se toga, ali je osnovna stvar da se radi pre svega da se faktor rizika eventualnih povreda ili šteta smanji na maksimalni minimum. Važan deo je uklanjanje i skladištenje građevinskog otpada, što znatno utiče na cenu. Konkretno na ovom objektu nemamo zdravstveno, da kažem, štetnih materija, ali uglavnom, znači, šut se ovo odvozi na ovlašćene deponije, metal se opet odvozi na mesta gde se deponuje. Kad su u pitanju cene, u kom su oni rasponu i od čega zavisi? Taj okvir može ići od 50-100 eura do 200 eura po kvadratu. Iako država poslednjih godina onima koji bespravno grade ozbiljno preti rušenjem, u praksi se to retko dešava. Firmi koje mogu da obave taj posao ima, ali jedan od razloga su visoki troškovi rušenja, koji mogu dostići i 200 evra po kvadratnom metru. Poštovani gledaoci, ja sam Ivan Mihajlović, glumac i amater voditelj, a vi gledate Beogradsku hroniku. Slađo, bolje te naše. Dobro, bravo. Čekaj, kako amater voditelj, kad si se pokazao kao vrlo dobar, skoro pravi profesionalac na Beovisu. Znaš šta, ja moram da budem skroman, ali to je stvarno... Ali svi kažu da si bio perfekt. Da, kažu, ja sam stvarno zadovoljen. Dobro. Zadovoljen sam kako je to ispalo. Prvi put sam tako nešto radio i bilo mi je stvarno kao u nekom roller coasteru, kao neka dobra igrica. Čekaj, jel te to, dobro, sad kaže, bila je dobra igrica i sa tvoje zanimanje jeste gluma, jel si pomislio možda u trenutku, možda bi ja mogao da, eto, proba malo ovo, malo ono, ili neko drugo zanimanje? Pa da, kad su me zvali zapravo, pomislio sam, hajde da probam, ajde, možda bi mogao. I zato sam i bio tu i mislim da je jako dobra odluka što sam pristao da budem deo Beovizije i da budem voditelj Beovizije, zato što je bilo jako zabavno. Bilo je fenomenalno iskustvo, pre svega meni kao glumcu jedna nova uloga. Ja sam samo glumio voditelja, ali ono što je... To je za tebe bilo uloga više, bravo. Da, potpuno uloga više, ali razlika pozorište i ovo gde smo sada je što nema feedbacka publike. Znači, publika postoji, ali slabo je čuješ. Potpuno je bilo jedno nenormalno ludilo u glavi i sad u pozorištu... Evo mi sad gledamo sliku dok ti pričaš. Evo, u pozorištu kažem nešto smešno, dobijem automatske reakcije i na tom talasu radim. Imaš i ovde, samo što to je zakasnila reakcija, ono ti to znaš tek sutradan ili posle emisije. Pa da, ali super, super. Dobro, ti si zapravo večeras ovde, ne da pričaš o tom svom iskustvu. To pominjamo zato što je bilo tako dobro i si jako simpatičan i jako dobar. Kad je pozorište putujuće, kako se razumeju glumci i publika? Evo, Zvezdara sada sa Hipnozom jedne ljubavi spremate se na put u Kanadu. Šta to sada znači? Jesu li to neke posebne pripreme za vas? Nisu nešto specijalne pripreme u odnosu na predstavu koju igramo. Predstavu igramo isto i u Beogradu. Druga je publika. Ali je publika drugačija. I publika u svakom mestu u Srbiji drugačije reaguje. Na drugim mestima... U kom smislu? Ajde, to mi objasni. Ja
već ne mogu da kažem da se kratko bavim ovim poslom. Putujem dosta i sa putujućim pozorištem Vihor i sa ateljevom i sa Zvezdarom i drugim pozorištima i ne mogu tačno da znam formulu zašto neko mesto reaguje na ovim mestima, a neko mesto na drugim. Drugačije potpuno. Jel ti iznenade nekada? Da, često mi iznenade i to je zapravo fenomenalno. Uvek otkriješ nešto novo u nekom novom mestu. Kanada, jeste gostovali tam? Da, Zvezdara teatar inače gostuje u Kanadi, kao i Atelje 212. Ja sam bio sa Ateljem dva puta. Skoro sam bio u Kanadi sa predstavom Moja ti, Atelje 212. Ja u Kanadi volim da igram. U Kanadi je publika fenomenalna. Publika je vrlo inteligentna i talentovana. A bude li i stranaca na vašim predstavama tam? Ili su samo naši ljudi? Uglavnom, kada igramo po takvim, da kažem, gastarbajterskim jedinicama gde ima mnogo naših ljudi, gledaju naši ljudi predstave. A kada su festivali, to je onda već drugo. Onda imamo i titl i predstavu gledaju ne samo Jugosloveni. Aha. Jel postoji neko gostovanje koje posebno pamtiš? Postoji mnogo gostovanja koje je bilo uzbudljivo. Jedno od najzanimljivijih bilo je gostovanje u Ljubljani koje se desilo pre nekoliko dana. U čemu posebno? Po tome što je Tamara, moja drugarica s klase, imala 30. rođendan i bila je malo zapravo nesreća što neslavi rođendan u Beogradu i što nije kod kuće za svoj rođendan. Ali onda smo nabavili trotinete i trotinetom obilazili Ljubljanu, tako da taj rođendan sigurno nikad neće zapamtiti. Nikad neće zaboraviti, a neću ni ja. Kaže mi, ti igraš u više pozorište i igraš u koliko predstava treba? Dobro, ne možeš mi kažeš tu cifru. Ne mogu sad da sabiram, ali imam dosta predstava. Neću da te mučim. Ali, ako te pitam koliko predstava odigraš mesečno, pošto spadaš u red onih glumaca koji ja mislim, neću pogrešiti sigurno, odigraju najviše predstava u toku jednog meseca. Ja imam, sad je takav trenutak gde imam dosta predstava mesečno, 16 predstava mesečno, i uglavnom neki prosek, a kada dođu one novogodišnji dani i mesec decembar bude više predstava nego broj dana u jednom mesecu. Dobro, kakvi su ti planovi? Gde ćemo te gledati? Mi tebe gledamo od svuda, mislim, u serijama. Da, a gledat ćete me na RTS-u ponovo, ovog puta ne kao voditelja, nego u tvoje, stvarno. Dve neke nove serije koje će biti emitovane na našoj televiziji, neću kažem vašoj, pošto je već i moja, koliko dugo sarađujemo, ali naravno da je to nastavak serije Vojna akademija. Ja sam ovde u ovoj emisiji, ja mislim, više puta rekao i to je to, završili smo seriju Vojna akademija. Ali nismo je završili. Tako da više nikad neću reći da je gotova serija. Ovo si premijerno rekao. Ovo si premijerno rekao. Da, imam dopuštenje producenta. Premijerno si nam rekao. Ali da, bit će nastavak serije Vojna akademija. To je Vojna akademija 5. Ne znam, verovatno ću jednog dana sedeti ovde sa štapom i pričati o nekom serijalu. Vojnu akademiju 55. Ako, daj Bože da tako bude. Hvala ti što si bio danas sa nama. Lepo se provedite u Kanadi. Želim vam puno uspeha sa publikom i vidimo se, nadam se, na veslanju 19. Nadici Gali. Vidimo se na veslanju, da. Hvala ti. Ćao. Hvala vam. Šokantan snimak nesreće na Pupinovom mostu koji se pojavio u javnosti samo 24 sata kasnije pokrenuo je između ostalog i pitanje koliko takvi snimci mogu da budu korisni u istrazi MUP-u. Tu se najavljuje postavljanje pitanja novih kamera na ulicama. Koliko će to pomoći vozačima da budu bezbedniji, a koliko sudijama u donošenju odluka? Kamere, stare i nove, koje uviđamo po novoj konstrukciji i šarolikom izgledu. Pohvalili bi se mnogi vozači da tačno znaju gde su i šta prate, a ne kriju to i nadležni. Kamere su vidljive na njihovim sajtovima, a sve su moćnije. Kamere za opšti nadzor koje prosto pokrivaju neki prostor, a između ostalog i saobraćaj, a imamo i postane kamere koje služe za automatsko evidentiranje prekršaja. MUP najavljuje montažu 2000 kamera na 800 mesta do kraja iduće godine. Kažu, pokrivaće svaku važniju ulicu, glavne puteve, prolaze u saobraćaju, trebalo bi da doprinesu bezbednosti. Da li su na mestu crnih tačaka, a po propisima to je svako mesto na putu gde se desila nesreća.
Tamo gde se postave kamere, koje su pritom vidno obeležene, drastično se smanjuje broj saobraćajnih nezgoda. Dakle, treba izvršiti analizu, utvrditi gde su problematične tačke, odnosno deonice u Beogradu, i tu postaviti kamere. Postoji i drugi model, a to je da se kamere postave tamo gde će vozači činiti najviše prekršaja, iako se ne ugrožava toliko bezbednost saobraćaja, ali se to onda radi da bi se prikupilo što više sredstava od kazni. Da prvo snime tablicu, jasno je, ali nove će moći da raspoznaju lice sigurno ne samo vozača, otkriće i važnost registracije. Brzina je najmanja stvar i sve to moglo bi biti dokaz na sudu, mada kod nas postoji slobodno sudijsko uverenje, a koga više nema ni u fudbalu. Načelno nema razloga da se snimak sa kamere ne prihvati kao dokaz pred sudom. Mi smo imali neka od najtežih krivičnih dela presuđena pravosnažno na osnovu snimaka sa raznih kamera, pekara, menjačnica i sl. A ovde se radi o ozbiljnim videosistemima. I u MUP-u stalno ističu da se montiraju prema analizama, da postoji procedura korišćenja snimka, ali ne bi trebalo, smatraju mnogi, da su na putevima van naselja i baš na mostovima gde je moguća brža vožnja od 50 km, a prema planovima MUP biće pod nadzorom baš ta mesta. Kamera može da prati svako prekoračenje, ali ne bi bilo dobro da ona bude naštelovana na 50. I često u istragama kaže se da će pregledati materijal sa svih okolnih kamera, a takvih je u Beogradu oko 100.000. Na zgradama, bankama, marketima, vilama, kapijama, ali i na ulazima zgrada, liftovima, možda i u spavaćim sobama gde ne bi smelo da ih bude. Ko prati, ko čuva i kome daje materijal? Mora postojati propis kad se obrađuju podaci o ličnosti, kaže Ustav. A mi nemamo zakon o videonadzoru, a sve nas više prate, snimaju i sve smo im dostupniji. Ali ako nas kamere upozoravaju da ne činimo prekršaj, neka bar postoji propis i protiv zloupotrebe. Ne moraju baš svi da znaju kuda idemo. Evo sada i vaših fotografija. U Košutnjaku kod stadiona fudbalskog kluba Rakovica nakrivelo se drvo. Kada će pasti na put, pita se naš gledalac Zoran Šljapić koji nam je poslao fotografiju. Šaljite nam fotografije i video zapise, vidite našu e-mail adresu i najzanimljivije ćemo objaviti. A danas u RTS-u bili predstavnici gimnazija koje će učestvovati u akciji Veslam za svoju školu. Osim toga što već imamo tradiciju, svake godine uvodimo novine. I nije samo to što će u čamcima biti više devojaka, drugačije ove godine. Spremamo iznenađenje za takmičare, ali i za gledalce. Svake godine uvodimo po neku novinu. Od ove godine pravilo je da u timu moraju biti najmanje 4 devojke. U gimnaziji Patrijarh Pavle doneli su hrabru odluku. Mi smo ženska ekipa, broj 12 članova, zajedno sa mnom na čelu profesorom fizičkog vaspitanja. Nama je to bilo zanimljivo i interesantno da se ove godine pojavi cijela ekipa ženskog sastava da bi devojke imale šanse da se oprobaju u tom sportu. Učenice škole koja nije učestvovala prošle godine sami su se prijavili. I onda su đaci izrazili veliku želju da ove godine žele da se takmičar, prošle godine nismo učestvovali. I ja sam onda pitala đake po generaciji naše maturante ko žele da učestvuje i određen broj se prijavio i tako smo napravili ekipu. Ne treba zaboraviti navijače koji verno bodre svoje timove do pobede. Prošle godine, na primer, finale između 13. matematičke gimnazije je bilo veoma intenzivno i 13. je dobila za možda jednu sekundu prednosti, tako da je navijanje donelo jedan ključni faktor. Među učenicima su i oni koji se već bave sportom, pa su pomagali drugarima i u pripremi. One se inače bave sportom, to su odbojkašice, košarkašice. Imamo jednu reprezentaciju koja se bavi veslanjem i ona nam je puno pomogla. Kao i svake godine, među gimnazijama je i jedna srednja stručna škola. Ove godine takmiči se grafička. Za nas je to čast i priznanje. Očekujemo druženje, fer borbu i moram priznati i uspeh. Iako su iz različitih škola i timova, suština trke je za sve ista. Da se družimo, da upoznamo druge đake škola. Mislim da je najvažnije da mi oformimo dobar tim, tim koji se slaže i ne samo da pobedimo, nego da idemo tamo i da se zabavimo, da se dobro provedemo. Mislim da je to najbitniji faktor celog ovog takmičenja. Ima najvažnije druženje, oni su zajedno, onda prisutanje, onda im je sve lepo.
Pa najvažnije jeste učestvovati, jeste se družiti, jeste oprobati, jeste možda će neko da poželi da se bavi tim sportom. Veslam za svoju školu nije samo sportsko takmičenje, već više od toga, i za đake i za profesore. Sami maturanti predstavljaju svoje timove spotovima koje emitujemo u Beogradskoj hronici. Danas se predstavljaju 13. Beogradska i Lazarevačka gimnazija. Čekamo i ostale. I dalje jaka koša u Beogradu. Ako se ne bojite da će vam pokvariti frizuru, možete u šetnju. A mi pitamo Sunčicu kakva je situacija sada u saobraćaju. Sunčica? I dalje gužve u našem glavnom gradu, ali u odnosu na naše prethodno uključenje manje su gužve na Pančevačkom mostu u smeru ka centru grada, ali su veće kolone vozila na Novom Beogradu u bulevaru Mihajla Pupina i ulici Jurija Gagarina, ogromne kolone tamo i veoma se teško prolazi. Ovde u donjem delu ulice Kneza Miloša u smeru ka gradu takođe velika kolona vozila koju u ovom trenutku možete videti i sporije se prolazi u smeru ka centru grada. Primetili smo nešto veći broj vozila u ovom trenutku i oko auto komande. Što se Košave tiče, i dalje je jaka, ali u slabljenju odnosu na početak emisije. Prema poslednjim podacima iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda, Košava u ovom trenutku u Beogradu duva brzinom od 10 do 13 metara u sekundi. Kažu meteorolozi da će biti i sutra i preko sutra u našem glavnom gradu, a da će od nedelje uveče biti u značajnijem slabljenju. Narodno je verovanje da Košava duva 3, 5 ili 7 dana, ali meteorolozi se sa tim ne slažu i podsjećaju da se dva puta u istoriji dogodilo da je Košava u Beogradu duvala čak 31 dan. To je bilo sredinom prošlog veka. Informacija za sve Beograđane, Košava u našoj prestonici još 2 dana. Slađo. Hvala ti, Sunčice. A mi smo došli do kraja današnje emisije. Naš YouTube kanal je BGDTV1, RTS1, RTS2 i RTS Svet u HD-u. Možete da pratite preko multimedijalne platforme RTS Planeta. Vikend je pred nama, lepo se odmorite. Rado vas čeka u ponedeljak. Mi se vidimo u utorak. Doviđenja.